Pa sam htjela da te pitam, jesi li ga gdje opažala? Pa ti vidiš naroda, ko zna ko je tu ko. A kako ti otac izgleda? Ne, nisam ga nikad vidjela. I jak mi je to neki otac kojeg ga nisam nikad vidjela. Nemoj tako. A meni to ne smeta da ga tražim. Nemoj da tu tražiš, biš. Viš šta su radile? I tamo neđe, traži ga tamo, naćeš ga ti, svakako ćeš ga naći. Sretno ti bilo, ajde bjeći, viš. Zato mi se sviđaš, majko Božja. Mala! Pušti, jadna, što ti je, ti od onih? Da jesam, ali od onih koji nemaju gdje noćas prespavati. Nema, nije gdje noćas prespavati, pa što? U moju kuću pa nema više mjesta za mene, ajde bjeći, bjeći nam. A mogu ja ovdje? Gdje ovdje? A pokriće se starim novinama. Ne, nemoj, vidi ti nje. Ajde, vidiš, odlazi, vidiš. Još si tu? Da te ne gledam. No, pušti mi, đale, spavam i se. Spava će ti, pavite. Ajde kod mene kući da spavaš. Ja imam šuštu. Šuštu? Ne. Baš me briga. Ja ne znam ni ko si ti. Ja sam puno. Pa ja sam Ruška, pa šta? Ruški, djeće. Pušti me. Stani me. Pušti me, đale, pušti me. Aj, gdje šta mi? Aj, gdje pušti me? Čiko, imaš ćer? Imam. Ajde kući, ajde kući. Imaš, a blagoš tebe. A ja nemam. Ajde ti, kući, reko. Ajde. A ne, ja ovdje kuću. Čiko, mogu ja da prilegnem ovdje neđe? E, ne možeš. Nego, samo malo. Ne može. Ajde kući. Pa spava mi se. I ti kući spavaj! Jes? Si neki, baš te briga. Pa pačik, pa pa. Ah.
sad ću ja to da sredim. Jeli što ćeraš ti ovu malu oče? Što me ćeraš? Oćeraću ja i tebe puno. Pa ćeš, ćeš. Što se priča, vidi. Ne mogu da glibam ruke, gada bi ja tebe. A ne možeš da gliba ruke. Ajmo. Ogo. Nemoj to, majko. Šta radiš? Šta nemoj? Hoću da mi ličiš na čeljade. A ko se tako još češlja? Sprdaju mi se ljudi. Valjda majka bolje zna. Čekaj ti, sine, čekaj. Ja ću. A što je mala? Što ćeš? Ma ništa. Kako ništa? Ljavina kurtrava, ja bijelije cvjeti. Oj, ljavina, ljavinuška, sjercu packaži. Oj, ljavina kurtrava, ja bijelije. Dobro vi jutro svijema. Ovdje se gluva. Dobro vi jutro velim. Šta je tetak? Što si došao tetak? Ja na svoje redovno prijanje. Đuđine, doživotno obrijan. Nemojmo tako, gospodja Đuđine. Pa, vaš je fini otac bio Bricu. Vaš je djed po varoši brija. A vaš je pranđed vojni Brico bio. Moga je cijel puk na juriš obrijan. A sad ste i opet vi tu. I vaš fini sin sve više liči na budućega Brica. E, ko smo, da smo, ja tebe više ne brijem. Sam to sad skrivio jedno. Ništa, ništa. Nije si ništa skrivio. Ja imam pare i hoću da budem prijatelj. Tvoje pare, ti. Za tebe je jedan Bog obrija za sva vremena. Bilo bi dobro da malo popripazite na vašega sina, što se nije oženio. To cijela varoš broji. Broji. E, marš na. Hajde, marš na. Bitango, varoška, marš. Marš na polje. Marš. Marš. Vaj. Kada ćemo u kupovinu? Nećemo da ovako ići na svadu. Pa ići ćemo, sine, kupovinu. Manervira me ova bitanga. Pušti.
ne prati nas tetak. Ali vi ste obavezni, gospođo Đurđina, ja sam stranka. Oho, ti stranka, nijesi ti nikakva stranka, nije to stranke ni viđelo. A šta je ovo? Neću da te brijem i gotova stvar. Ima da me brijete, na sred ulice da me brijete. Tetak, pušti nas, idemo da kupimo gaće. Aj ti, tamo, popušti će majka, idite. E, Niša, uzdam se u tebe. Nemoj slučajno da se ženiš, da se zamakneš. A što da se ne ženi? Ženi se, Niš. Ja ću ti naći djevoj. O njegovoj ženit bi ima ko da brine. E, ove mi se sviđaju, majko. A i taman su mi, vidi. Nećeš te. Evo, ove ti je majka izabrala. Ove su mi kratke, majko. E pa, ako su ti kratke, onda nećeš ni jedne. Hajmo. Što me tako gledaš, majko? Isprsi se. Osmijehni se malo. Evo se osmijehujem, usta me zaboljaše. Tačno razvalih usta koliko se osmijehu. Majko, u onu prodavnicu izbor gaća je mnogo bolji. Ajmo tamo, nestaće. E, u onu ga prodavnicu krakat nećeš. Jel ti jasno? Što? U svaku drugu možeš, a u onu ne. Jesam li ja tebe jutros izvela gaće da kupimo ili da zvjerinjaš okolo? Majko, u onu prodavnicu gaća ima kapljeve i bolje su. Mogu da pogledam ovu bluzu. Baš je slatka. Izvoli. Izvinite, a koja je cijena? Ja ću vam pomoći. Evo je ovdje. Samo vi mene pitajte, lijepo. Ajde, tetak, časti ti. Pušti tu djevojku, vidiš da nije odola. Ajde, bjež. Bjež, te čekaš. Miči se, ajde. Izvinite, on je malo čudan. Došla sam tu na jednu svadbu. Pa sam mislila... Nešto da kupi mladoj. Pa ne znam, mislim, to mi je najbolja drugarica. Pa sad ne znam da bi ovo odgovaralo. Ja sam dobrovoljac da vas pratim. Hvala, ne treba. Pa ste ljubazni. Ali jeste mi nešto baš srećni. Udaje mi se najbolja drugarica. A vi... Jeste li vi udata? Nije ništa strašno, gospodice. Udat ćete si vi. Teta, ajde, teta. Danas je bila počera, zato bo majka i žena te traži. Ajde. Ništa, ništa, mali nesporazum. Biće bolje. Biće. E, teta. Ja sam tetak. Za početak. A ja sam Ana Livada. Livada! Za sad.
Kuku mene, što bi? A ne rekoh ti, majko, moram tu da trknem do jednog ni druga. Čekaj, Njiša, nema trčanja, ulazi u kuću kad kaže. Eto me za minut, pa ja sam na robiju, zabavno. Ana, nema ni minut, vraćaj se. Njiša, Njiša, gdje ćeš? Ješ od mene. Gdje ćeš, tine? Pa vraćaj se, Njiša. Kuku mene, da nijesim uludio, ja. Jesi vidjela neđe jednu onako finu, baš je fina, ima kosu. Mali svijet, Ana Livada. Divota je jedna koliko je svijet mali. A vi kupujete, kupujete, a? Biće poklona. Neka me! Pušti me! Hoću malo sama! Bilo bi nam bolje skupa. Ali kad dama tako reče... Tetak! Tetak! To je za Boga, gdje me baš sad nađe? Zauzeti. Ti, što me dama čeka? Tebe čeka. Oho, trnula mala. Hoću, veli, nema problema. Pomoga sam joj i stvari. Trnula na koga? Na koga? A ja sam je prvi vidio. Kibica ovo sa šnjom. Aj kuća, aj bješ kod tetke, ajde. Ajde. Ja to u tvoju korist činim sve. U moju? E. Bježi kući, ajde, četa za tobom traga. Kući, a to ne, to, a nema desile. Ne, i ne. Ne. Ne, ne, ne. Ne. Popo, djevoj, šta si kogdiso, šta hoćeš? Šetam. Šetaš? Je. Pa gdje ćeš, na koju stranu? Hoćeš tamo? Hajde ti tamo, ja ću ovamo, hajde. Hajde zdravo. Tetak. Pa mi idemo u istom pravcu. Pazi stvarno. Kakva slučajnost. A dobro, jesmo se dogovorili da je ne pratimo ni ti ni ja. Jesmo. Pa što se onda ne držiš sporazuma? Pa ja sam je bezecova. Jel? E pa ja sam je prvi vidio. E pa miči mi se tamo. Ma ne miči bogom. Šta hoćeš? Mene? Mene si naša. Mene, jel? Tetak. Ajde polako. Idi ti. Što ja? A što ja? Ajde, idi. Ja da idem. E. Ajde, ajde.
Ti prvi. Ajmo onda zajedno. Neću. Ajde, tetak, ajde. Čekajte, tetak, ajde. Evo, neću. Tetak, ajde, polak, ajde. Ajde. Ja sam. Šta se gađaš? Koji si ti tamo gore? Ja sam. Šta se gađaš? Ima me ubiti. Jesi lud? A gađam tice. Vidju nešto šuška, pa... Velju da nije neka ti čurina. A ja vas da vako. Malo pa nagranu. Ja sam ti više nagranu no na zemlju. Nije si znao? A i otac je tak i bio. Čas doleti, čas odleti. Pušte ti mog oca na miru, znaš. Eno ti majka i sestra raspisale počernicu za tobom. Nekaj, malo nekaj. A šta to tebe mami gore? Mami me Arija. Eto mene gore da ti pravim. Ma ne mi ga pravi, čuješ li? Ja svaku Božju noć ođe gledam zvijezde da nije koja zanijela. Ko je to tamo? Nema niko. Nema niko. Nemam ti ja veze s otim. Ne ostavljaj čovjeka u nevolji, tetak. Tiša, pozdravit ću te ja kući, majku i sestru. Ja sad žurim. Imam neke malije posličaka. I... Prosti, ako sam te nečim uvrijedio. Tetak, vrci samo. A žurim, mili moj. Moram pojitat. Veliko sam kašti. Zdravo. Aj, zdravo! Neću. Nikad više. Stala, jasno. Stala sam. Stala sam, stala.
hoćeš? Pa ne mogu ja, žena. Šta hoćeš od mene? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Šta hoćeš od mene? Pusti, ne ići. Ne idi za mnom. Ne mogu više. Pusti me. Nećeš. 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 Pa stani. Života si tvoga. Crko. Crko i mako jednako. Pusti. Stani. Moga. Ne, ne, ne kod majke. Ne, samo ne kod majke, molim. Boga, ne, samo ne kod majke, molim. Ne, ne možem na... Još ga nema. E, vala, sine. E, kuku mene, sine. Više, majko. Nikad više. Ovo je potonji put, Mileti. Nikad više mu se neće vrniti. Znači, ti je prije kući, no od kuće. E što će čaršija usta da ispira, Bože dragi. A znala sam. Znala sam, Boga mi. Izgata mene Ljuka juče, šta? Šta? Onakva kako je, kaže, znaš, doće ti neko mio. A to što ti dolazi, to ti neće biti milo. Znači, di ga ona mene dubinski snimak. Mala, vidiš, čeri, od kad si se udala za toga Miletu jadetu, ti si, brate, stalno u pogon. Amo tamo, tamo amo. Zadnji put imali ste se razvest oko kese kave. Dobro. A ono prije toga oko sijalice i to je dobro. A što je sad za Boga? Majko. Što je, sine? Ne da mi da idem na tu svadbu. A oću, vala, pa makar crka. Još veli, pazi, neće se to dobro svršit. Zamisli. Što mi je? Svadbu propušti. Je li on normalan? Krivo mu, što će me tamo svi gledati, poštar. Koji poštar, koji jadi? Ajde, ti srećo, mome, oj ti mojci, zasvira jedno onako kako samo ti umiješ. Jednog dana bješe maj, dođe pismo u naš kraj, jedna djevuška bajna usnila, da me žarko ljubi u sreću. Kako pjevaš, srce moje, što mi ti nijesi muško. Šćeri moja, kako sviraš? Da si šćela, mogla si postat najbolja operska harmonikašica. Ček, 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 stani, stani. Možda je Mileta. Idi ti, da se ura. O, poštar Joveta. Ali ovo iđe na svijet. Žensko
pa svira harmoniku. Žensko pa svira. Vidi, vidi kako je rasteže ja domu. Poštare Joveta, nemoj mi ovdje suze prolivat da te zamolim. Samo vi svirajte, gospodice moja. Samo svirajte. Samo vi svirajte. Samo svirajte, gospodice Molka. A odakle vi ovdje sa kuferima, harmonikom i, mislim, je li divno u novi život? Bračne prednosti, tako to. Jesi li ti poštu donio što si došao? A ne, jadna, kakvu poštu ovi vakat. Ja sam samo navratio da gospođici Molki izrazim ovaj izraze. E pa izrazio si ih i sad odlazi. Ajde. E pa ljudi, pa kako svira ova Molka. Pa ja to u moj život još čuo nijesam. Ajde, idi kući i pozdravi majku. I dođi obavezno. Idi pa dođi. E hvala ti Bože. Gdje mi oni mali za Boga? Jesmo ti pošta? Fino, polako, staloženo, Mileta. A gdje si ti to bio, poštare Joveta? Pa, tuda. Gdje si bio, pitan? Tuda, brat. Može se proći, pretpostavljam. A, slobodno. Samo izvolite. Dovršit ćemo razgovor, poštare, dovršit. Jesam dovoljno jasan, ne znam tačno. Dovoljno, dovoljno. I pozdravite gospođicu Molku od mene. Gospođicu? Gospođicu, jeli? Ko je tebe dao pravo da tako pozdravljaš moju ženu? Prenesemo. Brže ove prnje, bači tamo. Za koga si mi se udala, mrčenice? U mene će ga nađe. Mrča, tamo. Ajde, brže, skoro se, brže, brže. O, uđi, zete. Blago nama s tobom. Otkud ti? Stvar je hitna. Hitna? Je li dodila ona? Polako, zete, čoče, polako, ništa ne razumijem. Ko je li dodio? Nemojte, molim vas, njenu harmoniku čujem noć, dan. Kuku, a kako mi je šćer? Dobro. Ja baš i oću o tome. Je li ona tu? Je li tu ili nije tu? Koja ona? Moja žena Molka. Kuku mene! A što mi ješ djeteto?
Pa onaj kod tebe. Srećno udata, kako ti kažeš. Mileta, Mileta. Molka. Mileta, Mileta. Molka, moja. Molka. Kakav si to kukavče crni, što... Oh, a šta je bilo? Ma ništa, majko, ma ništa. Prebio sam trojicu. Enik leže ko goveda. A vi? A eto, pomirili se. Opet? Amma. Ajmo te mi, Molka, kući našoj. Šta ćemo mi ovdje? Idemo mi našoj kući, Mileta. Pojitajmo. Idemo, Mileta. Idi ti sam našoj kući. A ti? Ja ostajem ovdje. Harmoniku vrati, a ti idi sam. Znači, nazad idem sam. Ideš sam. Dok me ne puštiš na tu svadbu. Ajde, ideš na svadbu. Da mi potvrdiš pred majkom. Ideš na svadbu. Majko, ojda smo mi, vidimo se na svadbu. Zete, hoću prvo ovdje pred bratom i majkom da obećate da se više nećete vodati tamo vamo. Da se narod sprda i s vama i sa mnom. No da se primirite već jednom. Zagrdili ste i grdne imanite. Ajde da čujem. Obećavam. Ja. Mile, Mile, Mileta. Znači, dogovorili smo se da ja idem na tu svadbu. Jesu? Ja da vidjet ćemo, čovječe, stani malo, nećemo se na ulicu dogovarati. Čekaj, zar se mi već nismo dogovorili kod majke? Polako, pa ćemo kući na tenane. Kući? Da. Znači kući. Pa da. Pa kad je kući, onda mi ovo ne treba. Šta činiš to, Molka, u stvari? Onda ne, ni ne, ovo ne treba. Ne raspačuj, to je naše. O, ni, ne, ovo ne, ne treba. Ne raspačuj. Ni ovo ne treba. To, to nam treba. To nam treba? To nam ne treba. Ne treba, ne treba. Ne, ni ovo nam ne treba. Ni, ni ovo nam ne treba. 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 Znači, ja idem na tu svadbu. Mileta, Mileta, svadbu, Mileta! Kako sam sretan, gorim, izgore kvas. Kada te ponovo vjenčaje, moja Molka. Ajde, otključaj više što si se spetila. Čekaj, čekaj.
za Boga, jesi li više? A kako ću kad drhte ruke? Evo tebe, pa ti otključaj. Evo ga. Molka, mogu li da te prenesem pro praga? Ajde. Ko nekad u one dane. Ajde. Pa. Bogu misli mi nešto, ne moća mi da to pileta. Kako neću kad stalno trčim za tobom. Evo nas, ko da smo i opet vjenčani. Sad će moja, samo moja. Ja ću da idem na tu svadbu, jel da? I obučit ću nešto mnogo zgodno. A? Što čutiš? Ne čutim. Čutiš? Ne čutim. Viđala sam da čutiš. Ne čutim. I upamti, ja idem na tu svadbu i kvit! Pa dobro, šta je? Jesi li bila na svoju svadbu? Šta je sad? Idem da vidim nevestu. Idem ja to. Nećeš ti? Ti si bio višak i na našu svadbu, kad znaš. Ja višak? Ti višak. Moja, Volka! Volka! Dobro, idi na tu svadbu. Samo, neće se to tako završiti. Bucka, što je to bilo, ha? Žeš pastjer, ljepoto moja. Fino, polako staložim. Vaz moju limuzinu, ha? A malo prokašljavali. Nove preslake. Daj, ne boj se, priđi. A ima neko fino pismo za Bucku, ko dobra vremena, ha? Nekad bilo, zauzet sam, Bucka. Zauzeta, čime? Postavila te Molka, da? Poklen znaš? To je znam. Nego, da sratiš kod mene na jednu porciju rašta. Topa rašta, da? Ne dolazi u obzir. Što? Ja volim moju Molku. To volim Molku ko ti brani, ali malo probaš. Topa rašta, ko je probao nije se žalio, a? Ajde, hoćeš? Nemoj, Bucka, nemoj. Što? Ne zaobiđi s raštanom. Nazi drugog. Ja tebe nudim, mislim, ovako u pauzi, znaš, malo probaš, pa te ja onda provozam pićom, pa te posle vrnem. Ha, važi. Otpada u start. Ej, moja poštačino, zaboravio si ti dobra stara vremena. Hajde, vozi ti, vozi. Vozi je... Dobar dan. Ajde, nemoj mi se ništa tu diviti. Aj polako. Dobro, dobro. Fino, polako, staloženo. Evo, ove i ove ćemo i ove, evo, sve. Šta tu radiš, poštar? Čuješ što radim, kupujem novine. Pa sve u kompletu, jel? Ne pitam šta košta. Ajde, ostane. Kupujem, nema ni jedna da ostane. Znate, mi smo načitani. Ja plaćam. Vrći ti to sve, Amo, ovako. Sve. Pušti ga, Molka, kako ti ga nije žal. Voli čovjek novine. Hoće sve novine. I ne želi da plati, jel tako? Ne. Evo pare. Plata poštarska cijela. Vidi, Molka, pare. Ništa to ništa.
Pare ne pomažu. Hoću ja da mi dolazi narod da kupuje, da progovorimo koju. A pušti ga, ne kupuje kad dođe. Čekaj, pošta. Aj, kupi kiosk i sve skupa s kioskom. Jutro i mene s njim zajedno. Neka te ruška. Fino, polako, staloženo, ja... Vrći ruška odma, a ti da porađaš nako kako su i bile, svaka, aj. Pa nemojte da ste takvoga srca, gospodjice Molka. Ja sam vama svojevremeno i pjesmu sročio. Poštar pjesnik, veselo, veselo, veselo. A mogu li bar ove jedne, a? Ni jedne. Znate, gospođice Molka, ja... Znam, šta bih, znam. Poštar poštu nosi pa se ponosi. Da te ne vidi više ođe. A mogla bi je sva štampa fino za sekund proći. E, za ovoliko. Aj ti prođi polako. Ajde, ajde, vidiš da je ljuta danas. Pa dođi opet sutra. Ajde, ide crnje crnje. Aj, biješ tamo. Zlato, majkino. E, milo. E, vidi ga. Vidi ukrasa majkinoga. E, ovakvoga nijedna majka rađala nije. E, srećo, moja srećo. Ljepši je u prirodu. Ljepši, bogovi, pod garant. No što ono ljepši? Vidi ga. Če mi je dosle taj mali za Boga. Što pušta dijete, sama sam kriva. Mogla sam mu fino reći. Privali tu. Ajde, ne mrdaj nikud iz kuće. Čeraj me kući. Puniša će mi doći. A znaš kakav je kad mene zateče u kuću. Tako jako de male opadi jovuka, tako de jako de male opadi jovuka, sunot sunot tanga, itku buretuka, sunot sunot tanga, itku buretuka. Opet ti se nalo kapi, Anduro. A nije sam kapi, ne vrta mi to. Ne kuni se u moj život. Nijetam, nijetam. Ne muči me, Duni. Ođe, tu. Jo, me trope, dio! Stradić, ođe. Tvoj pjesma. Pa svrnu. E, Molka, opečka pjevačka. Borči je glas. Ako te nako izbi? A ne Ljuka. Moja dobra Ljuka, bogom imam silnu ženu. Ajde, srećo, malo se ovako. Ajde, lezi malo. E, tako, iz vas. Ajmo, majko, propade svadba. Ti si mi ovoga puta nešto mnogo, premnogo uzigra. U potonje vrijeme sa svadba se micao ne bi. Majko, moram nešto da ti rečem. Nemoj me više kupat. Zašto, sin? Mogu se ja i sam plaknut. Molka!
pevaju. Pa pjevaju. Majko, eno pjevaju. A šta pjevaju, pjevajmo te brže pjevaju. Odo smo nas dvije, pjevaju. Ajmo te brže pjevaju, tamo ajmo te. Pjevala sine, rasteš ka po jedno dijete. Rasteš, brate, i ne pitaš. Vidi kako mi je ono isklinđalo. A obraćalo mi je majko sve kako neće. Znaš, lijepo da mi nijesi kupila ništa od male mature. Čuo kračalo, kako i ne bi. Da novo. E, lijep sam, vala nagrdan. Kacali meno. Ništa će se ljudi nasprdat sa mnom. A neće, jadan. Neće, kako se vidite. Majko, znaš čega mi je žao? Onog malog mornarskog odijelceta, što ga više nema. Da mi se kukavcu kako usekat u njega. Ti bi najsrećnija bila. Kako si mi? Ajde, sreće, dala da znam pjevat ruske pjesme kad ti. Ne možeš ti to, moja majka ruskinja tvoja nije. Moj otac je bio vele na golom oču. Pa ja mog oca ni ne poznaje. No ne boj se, naći ćeš ti oca. Ođe se dosle nijedan izgubio nije. Ne bojim se, ja naći ću ja njega sigurno. Na svadbu mi se dobro pripazi. Znaš? I nemoj tamo da zavodiš razgovor s kakvijama o pajdarama. Već te Bogom i pravac kuća. I pazi s kim stojiš. Nema zime, majko. Kada djevojke vide ovako u ovu odjeću, a ima li iko ko bi ovo sa mene mogao da skine? Pogledaj nogavica. A cipele žuljaju, otkidaju. Za mali prsi ne znam ko da nije moj. E, ne mogu prežaviti. Što ne srknu koju kašiku tople supe. A Boga mi si isto divan. Pravi majkin maneken. Divan. I ako nasad mu bidne smješniji svat od mene, da ti se strijeljam. Ajde, čoče, ne prečeruj. A da vidi, svadba ka svaka druga svadba. Ti, bruka i sramota. Majko, hoćeš na svadbu da bidne patišpanja i ostalije kolača? Biće, sine, biće. Svega će biti. Samo ti pazi kad se tamo zavališ, da mi se ne izglibaš. Boga mi, ako u ove trevlje do svadbe stignem, to će biti pravi događaj. To ti je to. Mogao bi mi to učinjati, brate. Sad pa nikad više. E, ne mogu. Ne mogu, Mileta, brate. Znaš kako, služba je služba. Pa da, družba je družba. Ja bi to tebi učinio. E,
Pa šta te briga? Uđeš, vikneš, jel tu oni poštar, ona pogan, izlazamo, marš napolje i izbačiš. Pa, dosađuje mi moć. Čini čoveče, jednome nesretnjome suprugu. Pa nezgodno je to, brate, Mileta. Znaš kako je, pa svadba je to. Ljudi se vesele, pjevaju, piju, pa kako ću ja... Šta te briga, uđeš, opališ im tri metka u plafon, četvrti ne možeš. I vikneš ona pjesmu, obustavi. Šta je tu sporno? A sve mužu nesretni, eto šta je sporno. Ili, čeki, upadneš im kroz zatvoren prozor. Pršti stakla, a ti ono grmneš, a? Čekaj, ti misliš da bi ja ono kroz zatvore, da? Ono pršti na sve stranu, kukala ti, majka, šta? Ajde, Bataljulje. Bataljulje, ajde, voljno si građan. Ajde. Srga, prijatelju, Milica je će naš narod na zaštitu. Ne mogu. Učini mi. Ne mogu, Mileta. Znaš kako je? Služba je služba, brate. Ajde, uzdrav. Ja isto nadu gajim i... Samo ti gaj. Aj. Pogledni malo na mladu. Misliš? Pod garant. Vidi kako se ustobočila. Misliš? A nema ti se tu što misliti, premišljat. Ako je onoga jutra odmadoženje prevarila mene, neće. Treći mjesec, ušlo u četvrti pod garant. Pazi što ti Đuka kaže. Dušu, Đuke. A pogledi je samo jedan. Tat ima više radnog staža na korzu, no ja u frizeraj. Tat je na korzu diplomirala. Persona. Alo. Živjeli. Mali svijet, a? Muzika, dragaja moja. Nikad te ne pitak zbilja, mogu ti znaš i ti koje puškine. Taj nije dolazio na raštan, a? A kako bi bilo da pozovemo čovjeka? Pa nek dođe, nek proba, što, malo. Moram da piškim. Može, može. Znaš, u mojem gradu se drugačije oblače i drugačije češljaju.
Lijep si momak. A ko te tako nagradi? Samo vi recite, ja ću se svući i obući kako god ti kažeš. Pa što čekaš? Prvo ti mene grad, ulicu, broj, telefon. E, a. Na to ćeš malo da popričekaš. Na sve sam pripravan. To je naš Tatomir. Bio na Goli otok. Probio 10 godina. A ko je ta žena? To je moja majka. Što je? Što ti bi? Što to nešto uvrijeđe, moja Đurđina? Ništa, ništa. Vruće nešto. Ljuke, vidiš li ti ono što i ja vidu? Kako se oni moj sin razbanio pored one, kako se ono jade, puštilo izveza.